Pričati se. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Hunger Games. Evo, počeli smo. Okej, ajde, idem. Da, hoću kupim ovaj kit ovdje. Tako. Ne ga imaš za uvijek? Da. Malo se ruda. S ovim kitom dobijete sve i svašta. Ok, malo sam spor. Da dobijete i dijamantsku kapicu. Ovo je kramp i usorac. Da je da oglika sad, kim. Daj, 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 još malo. Još jedan da ga puknem i gore. Julim te sa krampom, ja. Nemaš ti nigde da mi odeš. Ajde još jedan hit. Oj ne, yes! Ubio sam ga. Moje li hode rage-u, ja nemam chest plate. I to bila prva runda. Shit, sad ako nađem rundu. A ja uporno idem na krivo, tamo je bre Hunger Games, milo. Evo idem. Ja ne znam koje su mape. A sad ćemo... Ne treba još jedan igrač da dođe bi krenuo. Shit. A, još samo jedan nekad dođe. Ne, zašto sam failom? Vidite, škripi malo stoli sam više. A, gdje je, evo. Evo ga ušao. Pa še kad izađe? Da se zajeba. Ne zajebao. Nje, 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 nje. Damo! Dobar sam, mora kuru nego. Taj skok je težo dosta. Evo mapa bi se sviđa. Velika. Evo za malo da pobjedim, tad nismo imali YouTube kanalu. Či za malo će se pobjedim. Uvijem neko ima VIP. Gdje su ono dvije? Maksimum 24. Uđe mu, sad ću skinem ovo. Uvijek ima oružje. Shit! Ti me misliš da ću odmah. Ajde, uđite obojice da niko od vas ne izađe. Tak. Ti nisi meni zest. Jabuke, koji će mi čest? To je neko crčeo da je blizu. Često velikost. Vratim, već je 12 veliko. Jesi se što ove građevine u levo? Sećam se, tu sam umro. To su bili moj posljednji izdisaj. Stvarno ću vrata. Okej, luks. Ja luk stavio. Ki bolje to, onda loši. Možda mi čudno što držim kraj. Ti imam chant table. Ali nemam levela, tako da mi bez koriste. Gleda kop. Mogu. Završi. Kopi, kopi, kopi. Sam vidio nikada, ne znam da ste ga mi vidjeli.
samo imaš verziju 1.9, pa možeš da ih iskladiš na 2. Ali postoji još se. Pušće mi se. I ove kockice. Niko me ne napada. Imam loot 13 strela. Možda čak i pobedimo. Još 8 osta. Ne znam, on imam jako dobar okluk, kao što vidite. Baš mi baš tako dobar. Pa dobar. Imaš kompas ako ti... Ne imam, pa imam. Te igrač. Tamo negdje. Tamo negdje li krenič. I sad sve čujem glasno, glasno, ne znam da li niču. Jada. Ne imaš ono meso. Ne imam pojus. Imaš meso, mjela. Ne znam da li mogu posle da izvađem. Evo to da bi testirao. Imaš meso. Ne, gde su? Lijke. I za tebe. Zašto što da meni posle? Za tebe. A ti... Ja sam se vratio, se vrtim u krug. Uključimo se. I tamo gore čujemo. Bravo. Uključimo se kada čujemo se neke gore. Umiješ. Čelik je... Ovako. Tako, vrati se. Ono je kući, tu kući. Tu se ga uči. Uuu, loše. Loše jako. Ja te prati. Kim lup. Uuu! Jesu. Ok, ima dijamante. Ima naša za jest. Jest, ima ribu. Jesu. Ima što za jest. Ali ne toče. Imao je ovaj dobar mač koji pali. Ok, daj da nađem još jedni koji je jep. Ok, imam 10 strela. Lep. Jedi, lep. Lep, jedan možda. Ja, pa imam slepe. Moram zlatnja. Moram da se regeneriš. Pa sad je refin, Milane. Mi se baš sviđa. Što mu lik? Što mi se sam bio neče ime, ali učin mi se. Bada je... Tam. Obrađe mi smrti. Na ovom kompasu... Koliko je ono da se orijentišem, on je u ovoj građe. Neću. I ti mi nade treći čest. U ovoj građevi. Čekaj, nisam gledao ovdje na čest. Hrane malo. Pa, kako bez... Daj mi ovim drugim kombima šta ima. Ima čest. Nema. O, ništa ne radi. Mogu ja to da napijem podeljavanju. Okej, neću tu građevi. E, ovdje ima čest. A nas četvr za minut idemo u death match. A, evo bi čest. Ma da. Udaj brzo ovdje. Tako.
Ulazim ko manijak ovdje. Nemam vremena da tražim ulaz. Ono često ne tražim. Ovo manijaci nisu stavili čest. Tu sredina, sredina! Oh my god, vidi ovo! Da jeste, jeste! Šta? A vidi. Beta final. Pa je tebi jedino je... Vidi lik. On je maltene više od full iron. Ajde, ja ću pobedi. U border je. Ne, bjegaj, bjegaj! Ne, gotovo. Je. Daj, ajmo još jedan da odigramo, pa ćemo završiti. Ok, tu smo, ajmo. Bila je odlična. Pino. Za malo podim, četvrti sam. Da nisi treći. Ne, ne, četvrti sam. Treći? Četvrti. Treći. Četvrti. Treći. Bi bilo si četvrti. Četvrti umrlo. Nije umrlo. Jeste, bilo vas i trojica. Dobro sam treći. Dobro, nebitno koji sam. Ovo je malo da uspeš. Oni nisu mogli rati protiv lika, imao je zlatnu jabuku i neke polušene, imao je full iron sa dijamantskom kapom, jedi bre. Nije bilo šans. Što mrzim ovu mapu. Ovo je dobro, a za 10 sekundi krećemo. 5, 4, 3, 2, 1, idemo! Eee, ništa nisam, ja ovo često ne otvorio. Eee, nema ništa. Pa tu ti. Jurić ovog lika, jer ima jako dobre stvari. To mi je trebalo. Za 5 sekundi si gotov. Ovo je bilo previše krenog. Ajde Milane više, odlađeš sam. Ja sam vaš. Tako. Ovo izvinite zbog ove stolice. Blesa. Stoja ti. Hoću minera. Ne! Sam ga kupio. Seriozno. Ok, nisam. Ovo je Enderman. A to sam ga kupio, ja bi se presenio. Završio bi odmah epizod. Ok, ovo mapu. Ne volim ovo. Ne mrzim je toliko. Konopi. Zatim. I držim ovo. Sad ću ovog lika da iskrampam ovim krampom. Moj čest. Šta, ja ću daći Vuka pa ga pripitam u njim tako nešto. Šta vidi drugi smisao zašto imam ovog lika. Ne, ne, on je kompred. Ne sam ovog lika. Bojicu da sve dobijem. Kako me? Ok, ljudi. To je bilo to što se tiče ove epizode Hunger Games. Razdala se svidla epizoda. Za malo da pobedimo u jednoj rundi, ali... Nismo uspjeli. Dobro, lajkujte, šerujte, subajte klip. Pa mi se. Sledeći klip.